Aleksandar Ćirić, zamenik predsednika Skupštine opštine, član opštinskog štaba, ali ja bih rekao u celoj ovoj priči jedan human čovek koji ne miruje ovih dana. Juče se sve vreme utovara šlepera bili ovde, šleper je otišao sinoć oko 21, promenjena je, čujem, destinacija, otišao je za Paraćin, važno da je otišao, pa ću vas najpre pitati da ocenimo to što se dogodilo juče, uz napomenu da je opština prek sinoć poslala već jedan kontingent. Piroćanci su ovom prilikom pokazali veliki stepen i visok stepen solidarnosti i humanosti. To se pokazalo juče kada smo tokom cijelog dana prikupljali hranu, prikupljali sve ono što je neophodno i do 21 sat smo završili sve, napunili šleper i oko 22 sata je šleper krenuo put Paraćina. Došlo je do promene jer je prepun magacin u centralnom Beogradu, pa iz tog razloga i promenjena destinacija i u Paraćinu je preko potrebno. Pomogli ste bili u kontaktu sa ljudima iz Paraćina, otprilike da im se najavi šta dolazi? Da, sve je to sinhronizovano, koordinacija je postojala. Zahvalio bih se svim ljudima, svim Piroćancima koji su došli juče i koji su dali svoj doprinos ovoj akciji. Ne bih posebno da ističem nikog, za mene su svi isti, i Tigar, i opština, pa i ona deca i ona devojčica petogodišnje juče što je donela dve ili tri lutke. Mislim, to ne treba meriti i da tu nema mesta za promociju ili bilo čiju reklamu. Apsolutno. Pa više od 1000 ljudi je došlo, tu su bila i javna preduzeća i firme, Tigar Tires i Tigar su poslali mnogo toga što je jako bitno. Dakle, Pirot je iskazao tu svoju humanost. Tako je, kao što sam rekao, imamo previsok stepen solidarnosti i humanosti. Pokazali su svi naši sugrađani i ja sam ponosan na njih. Moram da pohvalim i pirotske sportiste koji su tokom jučerašnjeg dana pomagali. Neke od sportista. Tako je, neke od sportista, bili su tu volonteri, bili su tu pirgosi, bili su tu i članovi opštinskog štaba. Tako, generalno svi smo nekako zajedno pomogli, sortirali ovde robu, sortirali hranu i na kraju što je mene jako radovalo, to je da smo već oko 22 sata poslali šleper. Negde oko 25 tona te robe je otišlo, evo već se pune i hodnici i prostorije. Kakav je dalji plan? Pa je ovako, da Crveni krst i ovaj punkt radi ovog dana od 9 do 24 sata. Mi apelujemo na ljude da... Šta bi sad trebalo više da akcentiramo? Najneophodnije u ovom trenutku je flaširana voda, konzervirana hrana, dečija hrana i ono što je... Sigurno to nije više odeće i obuća. Znači, sve one neke druge stvari, sredstva za higijenu, sredstva za dezinfekciju. Odeće i obuće ima još i ostalo. Znači, sigurno celog dana će biti sortiranje te robe. Tako da, flaširana voda, konzervirana hrana, dečija hrana, sredstva za dezinfekciju, sredstva za higijenu je trenutno najneophodnije. Reste, već od sutra ćete u opštini praviti nove planove. Šta se najavlja? Evo ovako, danas smo na vanrednoj telefonskoj sednici opštinskog veća doneli odluku i opština Pirot izdvojila 1,5 miliona dinara za pomoć ugroženim područjima. Sutra u toku dana ćemo vidjeti na koji način ćemo tih 1,5 miliona dinara rasporediti, ali neki predlog je da to budu pet opštine po 300, najugroženije opštine po 300.000 dinara. To će ići novac, ne robe, je li tako? Mi smo već, znači, što se tiče robe, blizu 1 milion dinara, opština i javna preduzeća je blizu 1 milion dinara izdvojila, a ovo će biti finansijska pomoć od 1,5 miliona dinara. Sutra ćete odlučiti u koje opštine to ide? Tako, mi smo danas doneli odluku da izdvojimo 1,5 miliona dinara, već ćemo sutra odlučiti koje su to najugroženije opštine koje će vam pomoći. Ljudstvo, tehniku, mehanizaciju, to vam nije traženo za sada? Za sada nije. Naše sve raspoložive resurse koje nam budu tražili ustupit ćemo, to nije nikakav problem, ali ono što je do nas samoinicijativno, mi smo već odradili.